gužva kod semafora. Sad će biti još veća gužva kod semafora. Imali smo gužvu u proleće, sad će biti malo zimska gužva. Trudit ćemo se da na neki originalan način doprinesemo postavkom scenografije, uvođenjem nekih novih tekstova, savremenih tekstova u taj dramski izraz. A pre svega mi je drago što će se proširiti kulturni horizonti u Pirotu, dakle trebalo bi češće praviti ovakve predstave za decu, zato što mališani se od malena hrane kulturom i to treba da postane praksa. A veoma mi je drago što će većina naših sugrađana, najmlađih i starih, ako to budu želeli, biti u prilici da pogleda ovu našu predstavu koja jeste pitka, savremena, dinamična, tako da odgovara svakom uzrastu.